Dobrodošli u još jedan Informer podcast. Moj gost je pukovnik Srpske dobrovoljačke garde, gospodin Mihajlo Ulemek. Dobrodošli. Još bolje vas našli. Gospodine Ulemek, vi ste zvezda YouTube kanala, pre svega sad govorimo o modernom vremenu. Vaših klipova ima svuda, ima vas na Instagramu. Obožavaju vas i mladi i stari, vaše izjave, vaše... Kako sad to tumačite, s obzirom na sve što ste radili, ja ste pre svega poznat kao čovjek koji se borio za vreme rata od 90-ih i bio pukovnik Srpske dobrovoljačke garde, čuvene Željka Ražnatovića Arkana, ali sada ste vrlo poznati pre svega po tome što se gledaju vaši ti reels, snimci, postovi sa vašim izjavama, sa vašim... Kako to gledate? Evo ovako, za početak dve ispravke. Prvo, ja sam bivši pukovnik, bivše Srpske dobrovoljačke garde, koja više ne postoji, koja se raspala i koju više nikad niko napraviti neće onako kakva je bila. Ja sam malo pre gostovao kod vas dole i sa kapetanom Draganom i ja sam odao priznanje kapetanu Draganu, ne zato što je on ovakav borac i onakav, zato što je on došao, ne znam ni odakle, i organizovao jednu grupu ljudi, takozvane kninđe. Nije to samo organizovati grupu i ajmo. Te ljude treba obući, nahraniti, naučiti da ratuju i onda krenete s njima u rat. To je kapetan Dragan uradio, a to je uradio i Željko Ražnatović Arkan, s tim što je Željko postojao mnogo duže od kapetana Dragana. Zašto je država Srbija njemu otkazla gostoprimstvo i najurila ga s ratišta, ja to ne znam, neke njima na čast, toj tadašnjoj vladi i tim tadašnjim ljudima koji su bili na vlasti, ali za mene je kapetan Dragan u to vreme bio jedan ispravan čovjek, ne bi ga osudio Hag i ne bi ga jurili toliko Hrvati da nije bio takav kakav je bio, ali da ne bi mnogo se u njemu, da se vratimo na tu gardu. Željko je jednog momenta imao par stotina ljudi, Srpska dobrovoljačka garda, svi su bili obučeni, niko nije nosio zakrpljenu uniformu, svi su imali doručak, ručak i večeru, svi su imali adekvatan smeštaj, svi su imali vozila, svi su imali veze, da kažem, one Motorola i ostalo, jel? Znači, jednom rječju, savremena i prava vojska. To je samo mogao on da napravi. A zaboravili ste jednu ključnu stvar, disciplina. O disciplini nismo još dotle došli. Onda nije održavao, ali ajde da odmah pređemo na to. Onda nije održavao disciplinu, to bi se brzo raspalo. Jer dovoljno je bilo samo da se pojavi ili da se čuje njegov glas. Svaki njegov vojnik, evo da ti odmah objasnim, radni dan vojnika Srpske dobrovoljačke garde je kretao ovako, ustaje iz kreveta, odlazi u kupatilo, završava sve ono što se u kupatilu završava, brijanje je obavezno, normalno, fiziološke potrebe i to, posle toga brijanje, tuširanje i šta ja znam. Kada obuče uniformu i uzme onu automatsku pušku u ruke, on ju stavlja ovako pred sebe, on s njom i doručkuje i ruča i večera. To je njemu. Ta njegova puška je njegova žena, njegova mama, njegov tata. On od nje se ne odvaja. Ručak, on ju stavlja na krilo i ruča. Slučajno, ne do Bog, da padne ta puška. To je odmah 10 krugova oko kasarne. Imali smo jedan kamen na kojem je bio je ne znam koliko kila, nikad ga nisam nosio, ipak sam bio oficir, jel? Na njemu je bio farban u plavo, na njemu je pisalo gospodin disciplina. 10 krugova, 15 krugova za kaznu. Znači, on od puške se odvajao nije. Danas smo pričali o Oluji. Ja sam pokušao da objasnim da Oluja ne bi uspela da smo mi bili spremniji. Da je taj svaki Srbin imao pored sebe pušku,
Pa kad su krenuli, ne znam, u Kninu, ne znam ovde, ko je pružio otpor? Niko. Seli su na traktore i pobegli. Srpska dočka garda nigde bežala nije. Znači, on počinje sa puškom u dan i sa puškom dan završava. E to je bila srpska dočka garda. Disciplina, to je bilo, ja nigde, ni u obdaništu, ni u zabavištu, ni u školi, ni nigde ja nisam video tu disciplinu, ni u nekoj firmi radnoj. E sada, kako je postala demokratija, kako je sve privatizovano, sad recimo Kinezi gde otvore firmu, oni ako ništa tuku naše radnike, čuo sam da i tuku i da samo što im ne stavljaju pelene, da ne more da idu svak čas da pišaju žene, razumeš što kod njih se dešava, sad je negde se uvodi neka disciplina, ali to nije disciplina ona prava, nego to je nasilno nešto. A kako je Željko Ražnatović uspeo da disciplinuje svoju jedinicu? Tako? Pa vidi, Željko Ražnatović je, on nije služio vojsku. Iako mu je otac bio oficir, pukovnik JNA, ali je on prvo nešto slušao od oca, učio od oca, drugo njega je život naučio. Da samo disciplina može da održi čoveka. On jeste bavio se kriminalom i on to nikad negirao nije, kao ovi vajni i bajni kriminalci. Ne, ja sam dobar, gde si dobar, ti matra pokrosi Bogu noge, ja si dobar, razumeš? Ne, on nikad to nije negirao, ali je on znao svaki posao. U svakom poslu moraš biti disciplinovan. Ne možeš ti, brate moj, opet i se ići na banku. Ti možeš biti rezan. Ti moraš razraditi, sve videti. Nije to samo opljačkati. Treba iz nje i pobeći. Treba se i sakriti. On je to sve pravio planove. Jer Željko Ražnatović Arkan nije bio pismen. Nije bio nepismen, ali nije imao fakultet. Ali imao ovde. Diploma ne znači ništa. Ti danas i unazad 20-30 godina ti sve više imaš ljudi skupljeni diplomama i ti su ljudi priznati, to nije dobro. Ne treba meni diploma. Ako si ti pametan i ako imaš ovde, ti ćeš bez diplome pokazati. Ali ako si ti džukela bezobrazna i nedisciplinovana, pa gradiš jednu zgradu i mjesto da staviš 12-kinju, ti staviš šesticu, ko si ti? Ti si prevarant. Mislim na žicu, jel? Ti si prevarant. Ali ako si ti disciplinovan i ako ti znaš da u ovu zgradu ide 12-kinja žica, ti će staviti i napraviti jednu pravu zgradu ili napraviti, ne znam, ni ja nešto pravo, staviti pravi materijal i završen posao. Kao što si ti ovaj studij ovde oblepio s ovim pravim, jel? I ti sad ovde imaš i akustiku i sve šta ti treba, e to ti je to. Znači, treba u svakom poslu biti disciplinovan. Sećam se 90-ih, dok je bila aktuelna Srpska dobrovoljačka garda, dok su trajali ratovi, da pričali su ljudi svašta o toj jedinici, a između ostalog da je ta disciplina proistekla iz toga što je Željko Ražnatović bio strog, što je često i, kaže, tukao svoje vojnike. Ali to istina bila? Vidi ovako. Ja ne znam i nisam video da je on neko tukao. Bilo je svakakvih priča. Opet se vraćam. Pazi, da ti kažem nešto. Zvezdu, crvenu zvezdu, mnogi vole, da? A mnogi je mrze. Zamisli ti sad, dolazi na srpsku scenu jedan čovek koji je haro Evropom i on sad dolazi i predstavlja se kao komandant. Ja ne mogu tebi da objasnim i ne mogu da ti iskažem negativne priče kad je on ušao u Skupštinu Srbije. To je bilo strašno. To je jedno đubre, jedan kriminalac, jedan hohštapler, jedan ovaj, jedan onaj. To je bilo, čekaj čoveče, da li vi dozvoljavate da čovek koji je išao 20 godina s tramputicom ili 25, da se jednog momenta vrati, da krene putem. On je, brate moj, platio svoju školu životnu. On se nikad
On je oženio, prva žena je njegova glumica, jedna divna žena koja živi danas u Beogradu. S njom je rodio prvo dete, Anđelu, koja je sada već majka, mislim da ima dvoje dece, nek su joj živi i zdravi. Razveo se s njom. Pa je napravio dvoje dece u Švedskoj, Mihajla i ovu drugu. Pa je napravio ne znam gde. Na kraju ženi jednu pravu ženu, fakultetski obrazovanu, lepu ženu iz Crne Gore, rađa mu četvoro dece. Kupuje kuću u Beogradu, sređuje za sebe, počinje jedan normalan život, kreće taj rat, pravi tu srpsku dolečku gardu, pravi ogromnu kuću, planira da tu ostane da živi, događa se Ceca. Sa Cecom, sav onaj njegov život koji je rešio da provede kako treba, pada u vodu i on počinje neki drugi život, žena odlazi, deca odlaze, pomaže on je dok je bio živ, ali sve ono što je planirao odjednom pada u vodu i okreće se i sa Cecom pravi neki drugi život. Znači, to je čovjek koji je svakog momenta bio spreman da počne život iz početka. Svakog momenta. I uspevao u tome. Uspevao u tome. Taj Mihajlo kad je došao, sve što je zamislio da dobije, on je dobio od tog svog oca. Ta Anđela i dan danas živi u Beogradu, ima sve što je potrebno, jer ta njegova žena bivša živi sa jednim njegovim drugarom. Sve. Znači, hoću da kažem da je ono svoj deci vodio računa, u svim ženama vodio računa i počinio život, on kad je ubijen, on je 52. godište, znači imao je 48 godina kad je ubijen, a par godina pre toga je počeo sa Cecom, deca su mala bile kad je ubijen, znači on je sa 40 i nešto godina počeo, ja verujem da je ostao živ, da je dao Bog da je ostao živ, da bi on i sa 70 godina počeo život iz početka. Jel je imao energiju u sebi koja se nije mogla iscrpiti. Imao je mozak, znači za njega diploma ništa nije značila, ništa po zanimanju nije bio, nije on završio ni zanat, on je završio osnovnu školu, ništa drugo, nije završio i nije mu ni potrebno. Pametnom čovjeku, i komarac je muzika, e kod njega je to bilo. Znači, pametnom čovjeku i komarac je muzika, to je Željko Ražnatović bio. Za sve spreman, jer ja sam par puta tako s njim govorio, ja sam jedan od retkih oficira, zašto je o mene cenio, ja ne znam, vjerojatno je cenio te moje godine, te moje budalaštine, da sam ja isto u tim godinama, ja stariji od njega 5 godina, da sam ja išao rame uz rame s njim u nekim stvarima, jel? I onda njemu kažem, znaš Željko, ne može ovo, što kažeš ti? Kako ne može? Za njega nije postojalo to da ne može. Kako ne može? Živ čovjek može sve. To su reči Željka Ražnatovića. Živ čovjek može sve. Kad je živ čovjek odšao na mjesec, sve može. Eto, to je njemu bilo podstrek. Kad su ti Rusi, Amerikanci, koji je već prvi odšao na mjesec, ja i ne znam, kad su oni odšli na mjesec, kako ti na zemlji da ne možeš? Sve se može. To je kod njega bilo. To je čovjek za koga nije postojalo ne može. Sve može i slovima i brojkama. I stvarno je dokazao svojim životom, svojom organizacijom, svojim vodstvom. E sad, zašto se on jednog momenta opustio? Zašto je dozvolio da mu se to desi? Jer moramo priznati da je on jako naivno poginuo. Da tako kažem, nek mi izvine što kaže na onom svetu, glupavo je poginuo. On je glupo poginuo. Ti sediš u Separevu. Šta je Separe? Separe je mesto gdje ti je zid iza leđa, gdje ti je zid sa strane, leve i desne, samo spreda može ti uđe. On je sedeo na sred, ono ide u tentala, nekom trosedu, ispunjavao neke etikete, mogo je da mu priđe čovjek i sa strane, i sprede, i od pozadi, i šta ja znam. Po meni, ako je neko glupo poginuo, poginuo je Željko Ražnatović Arkan. Ubijen od p***a srpski, nek mi izvine sad ova
kuća i ovaj srpski narod, ali stvarno to su džukile koje su mogle da takvog čovjeka da puca. Ja razumem da je on poginuo u pljački banke. Ja razumem da je on poginuo na ulici u nekom okršaju. Ali da ti organizuješ čovjek koji je 10 godina se dokazivao, 15, u državi Srbiji nije imao saobraćenog udesa, dokazao se i kao srpski vojskovođa i kao veliki Srbin i kao, pazi, on je ostavio sedmoro... Zato verovo da mu niko neće ništa. On je ostavio sedmoro dece još na ratište. Niko njemu nije potpisao: Željko, ti će se vratiti. On je ranjen u prst. On je ranjen u prst. Jer mogao taj metak da ga pogodi u čelo? Jer mogao? Jeste, naravno. Naši oficiri JNA su sujetni. Evo, sreo sam gospodina Šljivančanina, koji se ljuti što sam ja rekao da je Sladojević bio veći oficir od njega. Izvinite, gospodine Šljivančaninu, ja prvo vas na ratištu nisam ni video. Drugo, znam da ste vi major. Sladojević je bio pukovnik. Vi ste sada pukovnik u penziji. Koju ste vi to jedinicu vodili? I vi se ljutite što ja kažem istinu. Zašto? Ja vas nisam upoznao na ratištu, a sam upoznao Sladojevića, a sam upoznao Zorana Jovanovića, upoznao sam Andriju Bjorčevića. Gde ste vi bili? Bili ste kod Milenka ovoga Brankovića u Imperiji u Sremskoj Mitrovici. Posle toga kad je stao rat i kad je Milenko umro, prebacili se u Rumu kod Mančića u opštinu i kod njega u Klenak, tamo konje i šta ja znam. Nemoj da budemo sujetni. Ja nikada sebe nisam isticao. Ja sam sa 44 godine obukao uniformu i hoću da branim srpski narod. Koliko sam ja u tome uspeo, to neka kažu drugi. Možda nisam uspeo uopšte. Mnogi su pričali, išao je da krade. Nikog ja nisam zato tužio. To je tvoje mišljenje. E, jedino sam pitao te ljude koji pričaju, a što ti nisi išao sa mnom da kradeš? Možda bi ti danas imao mnogo više, jer kad sam ja krao, verovatno bi ti pored mene krao. Jel? Ja sam imao čovjeka iz Indije koji je došao gore kad smo bili na Kladuši. Ja sam iznadio kad je došao: ej, pukovniče, ja došao, ovaj dao bi uniformu i šta ja znam. Prošao 15 dana, kaže: ode ja odavde. Što, šta je bilo? Pa kaže: ovde nema niđe da se ukrade. Pa si zato došao? Kaže: da. Kad sam pripričao dve šamarčine, mršu p***u materinu. Znači, je li išao Milo Ulemek da krade? Jeste. Jako mi jeste, ja sam lopov, ja sam krao. A što vi niste išli sa mnom? I šta vam kažu? Molim? I šta vam kažu kad im to... Šta da mi kaže? Šta da mi kaže kad ja imam mnogo više sam imao pre rata nego što imam danas? Ja mnogo više sam imao pre rata nego danas što imam. Dobro, jedino danas imam više godina. Razumeš? Više godina. Čak i kila ima manje. Ja sam lako nosio 120-125 kila. Sad imam 102. Svaki majmun upazi ima 102 kila. Ali 120-30 nema svako, jel? Jebeš Sremca bez metar jako. Ja sam Sremac, znači 120 kila svakom Sremcu sleduje normalno sa stomakom, jel? Tako da ovaj... Ali odakle, evo, vi ste sad spomenuli vezano za sujetu oficira JNA u to vreme, ali odakle među nama ta nesloga među jedinicama koje su bile na ratištu? Svi su oni, svi koga god da pitamo sad, da li je to bila regularna vojska JNA ili kasnije Vojska Republike Srpske ili Vojska Republike Srpske Krajine ili Srpska dobrovoljačka garda i bilo koja druga jedinica, svi su otišli da brane Srbe. Onda, odakle onda nesloga? Šta je sporno? Ko je više Srbin ili ko je... Vidi, nije to ko je Srbin, ko je šta. Prvo, ja sam pre sat vremena malo dotakao se i toga. Evo, recimo, da se vratim na tu priču. Karadžić je bio predsjednik Republike Srpske, jel? A Mladić je bio komandant glavnog štaba vojske. Da. Glavnog štaba vojske. Mladić je legenda
u to vreme bio i te vojske, ne mogu ja da kažem legenda JNA. Ono JNA je bio jedan ozbiljni oficir koji je došao do čina pukovnika i koji nije kao ostale džukele iz JNA napustio, demobiliso se, penzioniso se i šta ja znam, on je ostao tamo, on rođen u Bosni, on je ostao tamo da brani, pre toga je bio u Ukrajini ovde, ostao da brani, jer on je čovjek ovaj, završio taj zanat, jel? I on je rešio da se kao takav zanatlija, to jest oficer JNA i penzioniše, nije on jadnik znao da će završiti u Hagu i da će se na njemu javati Evropa i svet. On je recimo u pola jedan noću, pola 12 ili pola jedan, koliko je bilo, ne znam, došao kad smo bili na ključu i probudio me, ne on nego moji vojnici, ja sam s njim išao na prvu liniju, tad je već bio general. Međutim, Karadžić je video da Mladić jednostavno kupi sve srpske poene sebi. I u njemu se rodila ta srpska sujeta i 93. godine, mislim da je jula meseca, kada je Mladić mogao za par dana da uzme Sarajevo, jer je tako rasporedio vojsku i svi su bili iznad Sarajeva, već je trebalo da se, što kaže, uđe u njega. Kao što je Vukovar bio opkoljen, pa se kljucalo po njemu i šta ja znam, i na kraju kad se rešilo, ušlo se i odradilo kako se odradilo. Tako je Sarajevo trebalo biti naše. Zahvaljujući, ako tako mogu da kažem, sujeti gospodina Karadžića, koji je to posle debelo platio, nisam ja to njemu nikad želeo, niti mu sada želim. On je posvađao se sa Mladićim i naredio mu da raspusti tu vojsku i Sarajevo je muslimansko. Šta se u srpskom narodu, srpski narod nije bio takav. Jer vidi, ja sam naguro 77 godina. 91. godine kad je počeo rat, ja sam nabio 44 godine. Ljudi sa 44 godine, to su bili pre rata ozbiljni ljudi sa brkovima, domaćini, jel? U to moje vreme svaki magarac imao 44 godine, pa i ja. Ali znači, to su neke zrele godine. I ja pamtim kakvi su ljudi pre rata bili. Da su to bili ljudi koji su poštovali starije od sebe, koji su poštovali profesore, učitelje, koji se recimo jednom Paji Grozdaniću, komandiru milicije Stare Pazove, javljali i popodne kad nije uniformi na ulici, dobar dančka Pajo, koji se predsjedniku opštine javljali s poštovanjem. Sada o predsjedniku opštine malte ne u svakoj opštini pričaju sve najgore. Dobro, to su oni i zaslužili, jer sad je svaka džukela predsjednik opštine, to su oni i zaslužili. Sada komandire milicije niko ne zarezuje ni 2%, jer si isto zaslužili to. Milicija se srozala, mene je milicioner zaustavio zbog velikog prekršaja, kad je uzeo dokumenta i video, ali čovjek koji mi nikad nije video u Šapcu tamo, kad je video dokumenta, on kaže ne mogu da vas kaznim, iako ste zaradili veliku kaznu, ali ne mogu da vas kaznim. Zašto? Pa kaže, vi ste jednog momenta rekli da u srpskoj policiji postoji 20% kriminalaca. Pa ja kažem, ja i sada stojim iza toga. Sad on očekuje će ja kasti, pa izvini, nisam ja tako mislio, znaš, televizija privatna, ja kao policajac je pored mene i sad ja pričam o policiji, ja kažem, ja i sad stojim iza toga. Ja i sad stojim iza toga, brate, ti jesi policajac, radi svoj posao, ali ja tebi tvrdim da 20% policajaca su kriminalci. Ka niste u pravu, gospodine? Pa dobro, ti demantuj mene, ali moraš mi to... Kaže, 30%. Policajac koji me nikad video nije u životu, pre toga, a ni posle toga me neće vidjeti, možda. Možda ako poživim još koju godinu pa idem za Šabac, možda će me opet sresti. Ali on kaže, policajac meni kaže 30%. Znači, toliko se policija srozala da 30% kriminalaca, i to je dokazano. To je dokazano. Malo koji načelnik uhapšen, evo i sad vidimo ove afere sa ovom Hrkalovićem. Ali neće biti da, izvinjavam se što vas prekinem, neće biti da
da deca danas ne poštuju policajce zato što znaju te, to što ste vi sad pomenuli o postotku kriminalaca u policiji. Biće da je nešto drugo sa tim nepoštovanjem. Deca danas ne poštuju ni svoje roditelje, ali te nekako voli. Ja mislim da je osnovi ovo, jer ti policajci su izgubili poštovanje, a deca nisu glupa. Deca nisu glupa. Niko to nije rekao, samo da ne poštuju. Ja mislim da je to prvo, pa sve ove ostale stvari na koje ti misliš, sve ove ostale, ali je prvo to, kada jedan običan polupismeni Mihajlo Uleme, koji je po zanimanju vozač i metalostrugar, kada on, aj tako da kažem, ima onu stvar, pa kaže da u policiji postoje 20% i onda potvrdi mu policajac i onda on priča na drugim televizijama 30%, onda onaj razmišlja, dečko koji je uzoran sa 20 i nešto godina, što bi ja poštovao jednu barabu koja je obukla uniformu, dala mu država uniformu? Što bi ja njega poštovao kad eto taj Mihajlo Ulemek priča da je on kriminalac? Ja mislim da je to prvo. Da je to prvo. Pa sve posle ove ostale stvari, sve te njihove afere u kojima su oni. Ti imaš uhapšenu grupu, rasturala drogu. Uhapšeno 5, nije od toga 2 policajca. Ti imaš uhapšenu grupu zelenaša, milicaje s njima. Uhapšenu grupu utjerivača dugova. 2 policajca dovela čoveka u kafanu, tukli ga, uteruju dugove. De god ti imaš policajca, jednog dvojicu, pa kakva je to policija? Policija koja treba da suzbija kriminal, ona ga širi. Kako ona može da očekuje? Može tu da bude i Gašić. Možda je taj Gašić najispravniji čovjek u Srbiji, ja to ne znam. Ja čovjeka vidim na televiziji, ja nikada nisam bio u njegovom gradu u Kruševcu i nisam imao čast da upoznam. Ja sam upoznao mnogo današnjih političara, ali ja to Gašića nikad video nisam. Znači, nikad ga video nisam. Vučića sam video na tim protestima, pored mene je bio. Ja mogu da kažem, znači, njega sam video licem u lice. Kakav je on čovjek, on danas vodi državu, ali to Gašića nisam video nikad. Možda je on najispravniji čovjek. Ali, brate, dogodne očisti redove policije, ja ću njega sumnjati. I u njega, i u Vulina, i u Stefanovića. Pa je taj Stefanović i dalje u toj eliti, a prisluškivo svog predsjednika koji ga postavio. Tu nešto smrdi, tu nešto nije u redu. Tu nešto nije u redu. Taj Stefanović za mene nije ispravan, ne može biti ispravan. Ne može. Ne može ta Hrkalovićka biti ispravna kad za nju, ako priča neko nešto, kako ljudi stari kažu, da ima tu i vatra. Čim se priča javno, nešto ima, nije to to. Narod nije glup, samo što narod je zaplašen 90. godinama. 90. godina je napravljena velika greška. Rat u Hrvatskoj, imesto da prikažu 2 minuta, tako neke sitnice, ne oni 2 sata snimaju ubistva, ranjene, ubijene, razbacane. Narod se uplašio. I onaj što je odande došao i ovaj što je ovdje bio. I šta ljudi kažu? Ej, mile, pa mi sad lepo živimo. Ne do Bog da se vrati ono. Ne do Bog. Ljudi se boje toga tu. Ljudi su zaplašeni. Ja razumem. Naši Romi su nekad krali kokošku, ukrade kokošku i preživi. Došlo vrijeme da Romi dobiju pasoš, odu u Austriju. Sad ti imaš da jedan Rom snima emisiju, svadba od 1 000 000 evra. Rom je došao do 1 000 000 evra. Šta sad njega briga kako je on nekad živeo? Ne do Bog da se vrati na to. E tako i ovaj narod. Nemoj da se vrate 90. Sve je ovo jako lepo i dobro. Ne, ovo je daleko od dobroga. Bolje je nego što je bilo, nemoj da te niko vara. Ali je daleko od dobroga. Da, ali ne može posle 90-ih, kada je mnogo toga devastirano. Prošli smo kroz ratove, kroz sankcije, kroz razne stradanja. Evo, juče smo u Prijedoru obeležili 28. godišnicu akciju, zločinačke, ustaške akcije, u koje je proterano oko 250 000 ljudi koji je ubijeno i nestalo više od 3000 ljudi. Posle svih tih stvari, teško je očekivati da može
za tako kratak period da se sve nije vrati... To, nije to kratak period. Pa, nije to istorijski kratak jeste. Vidi, vidi, u proseku mi živimo 65-70 godina. Znači, to je pola veka. Da li mi smo prolazi? To je pola veka. Izvini, molim te, ali to je pola veka. Ja ako nešto počnem, od mene se očekuje da završim. Ili ako sam udario temelj kući, a digao kredit i ostavio sinu, pare ostavio sinu da radi, ja nisam domaćin. Znači, ja ako nešto počnem, od mene se očekuje da završim. Prema tome... A šta ako domaćin dođe pre nekoliko godina? Ne može se očekivati da vas vidi, sve rupe popune. Nisam ja rekao u 100% slučajeva, ali u 70-80% slučajeva se u domaćin, mi grešimo mnogo. Ovo je toliko široka tema da mi grešimo mnogo. Prvo počinjemo život u 40 i nešto godina. Život se ne počinje u 40 i nešto godina. Ti završavaš srednju školu sa 17-18, fakultet završavaš sa 24-5, i završio fakultet, ženi se, pravi decu, počinji život. Sa 24-5, ne sa 44-5. Ne, naša deca sada do 44-5 idu po diskotekama u 11 sati noću, kreću, mesto da se u pola 12 vrati kuće, ono 11 kreće. Razumeš? A leže u 5. A leže u 5. Kakav je on danas za rad? Nikakav. Drugo, on se ženi u 50 godina, niti ta žena u 40 i nešto možda rađa, ajde on možda napravi, čovjek može i u 60 i šta ti ja znam, pogotovo ako ima dobro komšiju, onda je još uspešnije, razumeš? Ali žena ne može. Žena kad prođe 40 godina, gotovo, ta fabrika je za zatvaranje. Ta fabrika je gotova, tu možda staviš kako hoćeš mašinu i alat, kakav hoćeš, to je gotovo. Ne, oni se žene, brate moj, i onda posle izjašnjava se da će biti roditelj jedan, roditelj dva. Šta ti to znači? Šta ti to znači? Jako mnogo grešimo, jako mnogo grešimo što se ne okrećemo jednom ozbiljnijem. Kaže, Mile, ti si zastareo. Nisam ja zastareo. Ma kaže, ti si zaostao. Što, da sam ja požurio, meni bi autobus pregazio, ovako sam zaostao, on je prošao. Razumeš? Pusti ti to da sam ja zaostao, da li nisam. A ja sam se oženio sa 24 godine. Napravio dvoje dece. Da sam bio pravi čovjek, da nisam bio kilav, trebao sam imati četvoro. Moja ćerka rodila četvoro. Ja imam petoro pravnučadi i šesto na putu. To je jako lepo. Ja sam se odužio ovoj državi, znači odužio se ovoj državi, tako treba svako. Ne može svako da rodi. Ne može svako. Ajde. Čast onima koji ne mogu da rode. Neće da usvajaju druge. Što bi ja sad usvojio neko dete? Ne znam ni kakvi su mu roditelji. Možda su drogoši, možda imaju neke nasledne bolesti. Pa već kad mi onaj odgore odredio da živim sam, živeću sa svojom ženom, posvetit ću je više pažnje. Da, šta ćemo sa onima koji mogu? A neće. E, oni koji mogu, njima treba uvesti porez. Da. Njima treba uvesti porez. A on kaže, pa izvini, moja žena ne može da rodi, ja ne mogu da pravim. Ima tu lekara. Znaš za onoga taksistu koji je odvezao ženu na porođaj. I sad mora neko tamo da upiše ko je doveza. On kaže, šta ja imam, ja sam, žena mi platila da je dovedem u bolnicu. Ne, ne, kak se ti zoveš? I on dao ime i prezime. Kad se ona porodila, ko je tata? Ona kaže za taksistu. Oni njega pozovu, ne, ne, ona ga tuži. Aj sad, DNK, šta je? On kod će dvoje dece, ženu, solidan brak, sve. Ustanovi se da on ne može da ima dece. Na kraju se ustanovi ona deca da nisu njegova i šta ja znam. Znači, sve se to može. To se moglo pre 50 godina, ne danas. Kad je medicina, nekad se običan triper lečio 7 dana, sad ga i ne postoji više, jel? Sad je to došlo do SIDA i ostaloga. Tako da, sve to može, uvedi mu porez. Pa kad ti Srbina opičeš po džepu, da viš kako će onda pravi decu. Ali onda je to zadiranje u ljudska prava. Jel, koja ljudska prava? Pa to da je sloboda. Ma čekaj, ako ti imaš prava da živiš u ovoj državi i da ti država omogući vodu, struju, gaz, puteve, ja sam nekad išao dve trake, jedna za Niš, jedna nazad Niški puten do Jagodine, do Petrovca i šta ti je zajde, Petrovac je levo do... Sada ja naplatu, ta platim ja
pičim, brate, do Niša, niko ispred mene, još da dozvole preko 130, ja bi, 130 i ti si časom, jel? Na, za manje od dva sata. Ja se sećam puteva sa jedna traka ovamo, jedna ovamo i nema, brate, kad hoćeš da staneš, bežiš na travu skroz, pa nije bilo toliko udesa. Znači, koliko god je ovo dobro, ove dve, tri, četiri trake, toliko i ne valja, mi se opuštamo mnogo, ali je ipak bolje nego ono. Bolje je. Razumeš, stižemo brže, jer, brate moj, 70 i neke godine Slovenci već napravili takve puteve. Mi kasnimo mnogo godina, ali nema veze, stiže se sve. Sve se stiže kad ima ljudi. Ali kad je nama svake godine manje 50-60 hiljada, kako onda da stignemo? Pa evo, ovaj... Svake godine se manje 50-60 hiljada, to je problem. Nisu problem ni putevi, ni ovi, ni železnice, da li imamo, da li nemamo. Problem smo mi i naša deca, rođena i nerođena. Treba što više da bude rođeno. Dece treba što više. Nemojte očekivati da Mile Ulemek pravi decu. Nema. Mile Ulemek prvo kod kuće i nema fabriku koje će, niti ima alat. Alat gotov, brate moj. Tako da, to je to. A ovi sad mladi, oni kažu da hoće da žive, da uživaju. A meni se čini da, posebno vaša generacija, rekao ste da imate 70 godina, ste vi, iako niste imali ni izbliza ono što imaju ovi sada, da ste mnogo bolje živjeli nego ovi sada. Tu si sada debelo u pravu. Tu si sada debelo u pravu. Jer vidi jednu stvar. Ja vidim i sad kako žive, jel? Idem ja i sad po kafanama, idem i ovamo, idem i onamo, ja vidim i sad kako žive. Ja ne bi menio jedan dan moje mladosti za njihovi 20 godina. Jer oni znaju da se naspavaju, da u 11 sati odu, da se našmrču, da popiju ne znam koliko piva sa ne znam koliko žestine, da to zaliju ti njegovo i da oni žive u nekim oblacima. Ako dođe do dodira ženskog i muškog, oni spavaju sa ženama koje su pune plastike. Dupe od plastike, s**se od plastike, to što upumpavaju, usne od plastike. Što ne kupiš lutku, brate, naduvaj pa spavaj s njom kad dođeš. A kako je bilo kad je Čika Mile bio mlad? Nešto najlepše na ovom svetu što je Bog mogao da izmisli, izmislio je ženu. Pa još kad je ta žena mlada, kad ima 20 godina, 21, 2, 3, 5, prirodna, jedra, pa kad ti s njom legneš, ti uživaš u njoj. A u čemu sad uživam? U njenoj tetovaži? Bože, Bože. Bože, Bože. Tetovirali se i u moje vreme. Imam ja neku tetovažu? Nema. Šta će mi? Ja sam se rodio ovakav. Što bi sad šaro po meni? Uzmi papir, pa crtaj na njemu. Uzmi karton, uzmi na zidu, uzmi ako si umetnik, uzmi ono platno, pa crtaj na njemu. Što tebi znači ti šaren? Šaraš, šta ti to znači? Žene se šaraju. Napumpale usne, šta ti to znači? Šta ti to znači? To je sad moderno. To je moderno. Sveto, da, to smo i sveto. Danas, ja sam 100 puta rekao, to što se danas zovu blogerke, starlete i što. To su mi nekad zvali k***tine. Najobičnije ime i prezime k***tina. Danas su one blogerke, starlete i ne znam još kakva sve imena, tiktokerke, kako to već i ne znam šta. Pazi, uvek je bilo i bit će lesbejki i pedera. Ali nikada nije bilo u ovom obimu ovoliko mnogo. Bio je kod mene u Pazovi, kad sam ja vozio u domu zdravlja, 70. godina, bilo 5 pedera. Danas u jednom selu, isto u mojoj opštini, ima registrovano i 150 pedera. Neću da kažem koje je selo, naravno. Nije malo. Uopšte kod mene nema mali sela, sa Merema koje je najmanje selo u Sremu, sve sto selo, 3-4 hiljade, 5 hiljada stanovnika,
u jednom selu kod mene u opštima 150 registrovanih pedera. 150 registrovanih. Čak su toliko džukele, ostavljaju na papiru roditeljima, tata, mama, ja sam gej. Jedan je čak rekao tati da se ženi. Tata kaže, pa vreme ti je sine, ko je devojka, čija je, ka nije devojka, muškarac. Čovjek pao u nesvest. Muškarca da mi doliše kuću. Pazi, to su ljudske tragedije. Da li je to besnilo neko, da li je to bolest, da li je to šta, to ja ne mogu pokasti ni dokasti, s tim se drugim ne bave, jednostavno prihvataju tako kako je. Ne treba to prihvatiti tako. Ne treba. Treba se boriti protiv toga. Ne treba prihvatiti zapad ti prihvati sa mašinom Mercedes, prihvati zapad sa onim tamo Morando strugom, prihvati zapad sa putovanjem na mjesec, ali nemoj prihvatiti zapad sa drogom i nemoj prihvatiti zapad sa njihovim bolestima. Sa njihovim bolestima. Što ti organizuješ neke koncerte i neka čuda kao što je taj Exit, tu je bilo pola ti drogoša i pedera sa zapada. Pola ti drogoša i pedera sa zapada. Zumeš? Imamo mi, brate moj, lepe grupe i to sve organizujete nekoni, ali zarad nekih novaca, 1, 2, 3 evra koje možemo da zaradimo čak i na šljivama u Blacu, mi dovodimo pola Engleske i Kanade i Holandije. U Holandiji šta uspeva? Uspeva cveće i droga. Uspeva cveće i droga. Svi ti drogoši su u Novom Sadu. Policija, kad dođe taj Exit, ne znaš koliko policajaca, brate, i ne mogu da bi pohapse sve. Jer su sve živo naučili kako će proći, kako će dovesti, šta će. Nemoj to da uvozimo. Daj da uvezemo nešto zdravo. Jer mi smo nekada bili zdrava i lepa nacija. Zdrava i lepa rekli nacija. Rekli ste da ne biste menjali vaš jedan dan, kako ste rekli, za njih 20 godina. Jedan dan kako mog ste se, života i 70 i 80 kako i godina ste se vi zabavili? Ne bi menjao. Pa vidi, mi smo pri imali... Pritom bili ste sa 24 već oženjen čovjek. Sa 24 sam bio oženjen čovjek, ali nisam ja prekinuo da se družim sa ženama i s muškarcima, s tim što sam muškarce izbjegavao. Za mene su muškarci uvijek bili odvratni. Sem kad se opijemo, da se mi grlimo i šta ti ja znam, jel? Inače, ovak za mene muškarci uvijek, i danas za mene muškarci odvratni. Ali žene... I za druženje? Da, odvratni. Sa ženama je lepo se družiti. Ja sam pre ženama klečo, plako, molio, samo da budem s njima. Pevo sam im. Nisam ja pevač, ali znam nešto tako malo da otpevam. Čak sam bio u Bitoju u armiji, pa sam tamo naučio zašto se me majko rodila, pa ja to na makedonsu otpevam, onda to ovde kod nas u Sremu interesantno. Evo što Mile zna lepo da peva blago gluvima, jel? Ja se derem ko konj, ali dobro, žene gledaju i vidi ovo ono. Nisam ja uvek bio tako ružan, imao sam malo i kose i svega, ličio sam ja na nešto, ali sam ja žene uvek voleo. Ja sam pre ženama i klečo, i plako, i molio, i izvodio na večere i svuda, samo da bi ja s njima bio. I one su videle u meni jednog zdravog muškarca koji zna šta hoće. Ja vidim devojku koja izlazi 2-3 puta kod mene u kafanu sa istim mladićom, 4. put, nema je, reku, di onaj tvoj? Jočka Mila, pa ja nisam znala, pa on je peder. Ona dete ne zna, ona je zdrava, prava, ali naišla na pedera. Razumeš? Drugi put, opet neka druga, ja pa on se drogira. Halo, oni sad samo gledaju kako će drogirati, kako će... Jao, znaš, jao, što si odvratan. Idi bre, u mater. To su problemi danas. Šta ćemo s tim sad? Pa vidi, što god kažem, ispašću glup, ali ja mislim da treba neko ozbiljan ti da se pozabavi, neka malo veća zdravstvena organizacija, ne samo izabrati ministra,
za sport, ministra za rađanje dece, ministra za ne znam ovo ono. Tu treba napraviti jedno veliko ministarstvo i zaposliti prave lekare i ljude koji poznaju tu materiju, pa da se s tim počne boriti ozbiljno, a ne svako ima pravo na opredelenje. Koje opredelenje? Koje opredelenje? Kako ti je to opredelenje da ti ideš kroz ovaj život kao peder i da ti u Beogradu imaš svoje klubove gde se sastaju ili šta ja znam, lesbejke, ovo ono. Pa dobro, svako ima pravo da pa po mene da se opredeli, pa nek živi nekako je. Živi, ali zašto eto, mladi ljudi generalno eto, koji su hetero, pa ali neće da imaju decu, neće da prave porodice, hoće da uživaju, to je problem. Homoseksualac je bilo kojih je uvek bilo, to i kroz istoriju. Ali treba gledati da se utvrdi zašto do toga dolazi u tolikoj količini kad to nije bilo ranije. Pa da se tu nešto... Samo je javno, inače uvek je bilo. Drugo, ovo sam malo pre rekao, da. Treba porez uvesti. Zdrav, prav čovjek, živi sa ženom, nema i djece, porez, brate moj rođeni, tebi je plata tolika, uzimu 20% od plate, pa ćeš da vidiš burazero kako će praviti dete. Pa nemoj se z***ati. Mi nestajemo. Mi nestajemo sa lica zemlje. Nas ima koliko? 6 miliona. Nešto tako? Malo više, da. 6 miliona. E sad ti izračunaj svake godine 50.000. Za koliko godina će nas nestati? Za 120 godina. Ako se nešto ne promeni, nije dobra slika. Kako može biti dobro? Ne može biti. Za 10 godina 500.000. Znači za 120 godina Srba više nema. Ostaće par njih koje će tamo, gdje je nekad pokojni Vuk Bojović izdržao Zološki vrt, u par kaveza, ostaće par Srba, evo ovo su vam Srbi, koji više nema. E to ti je to. To nije dobro. To ne valja. To ne valja. A recite mi ovako, kako ste vi to, da se vratim, to pričali ste vi, dosta učestvovali u dosta intervjua, rado vas ljudi gledaju, ali čini mi se da nigde nisam čuo odakle vi u Srpskoj dobrovoljačkoj gardi. Vi ste se bavili, rekli ste, bili ste metalostrugar, imali ste kafanu, evo odakle. Bili ste vozač, radili ste čak i u domu zdravlja, rekli, da, jedno vreme. Da, evo odakle, vidi ovako. Ulemek. To je, ajde nazovem tako, pleme. Crnogorci kažu pleme. Malo. U celoj Srbiji nas ima 370. Nema nas više. U celoj Srbiji. Ali, šta je tu dobro? Svi smo pravoslavci i svi slavimo Svetog Jovana. Recimo Kovačevića ima dosta. Jel'a? Ali ima muslimana, ima Hrvata, ima Srba. Dobro, to kroz istoriju su ljudi... Ulemeka nema. Ulemeka nema. Svi smo pravoslavci i svi smo slavimo Svetog Jovana. I sad neki moj tamo predak 1684. godine dođe u Srem. Odakle? Iz Pecke. Opština Vrgin Most, Korduna. Dođe u Srem, u selo Sase i Sasa dođe u Staru Pasu. I tu 3-4 familije Ulemek postoje. Kordunaši, to su ljudi jaki, planinci, zaguljeni, pa još kad dođu u Srem, pa dobiju od Sremaca ovo, jer Sremci su isto posebne zagule, dobijete jednog Mila Ulemeka koji neće nikako unoći. Toliko zagulje. E sad, da sam ja ostao u Sasama, gde su svi Srbi, nema diskusije. Svi isto mislimo, svi, dobro, nije isto, ali, međutim, ja sam rođen u Pazovi, gde prvo ima Slovaka. Nijem ja protiv tih Slovaka ništa. To je mirna nacija, tiha, vredna, međutim,
vezani su oko sebe. Oni se redko šire, druže se oko sebe, ali tu ima mnogo i Hrvata. Tu ima mnogo i muslimana u toj Staroj Pazovi. Oko Stare Pazove imaš dosta sela sa Hrvatima. Otac mi nije učestvovao nigde, stric mi je bio u partizanima i pričali su šta su radili Hrvati za vreme rata, kako su klali i ubijali, šta su radili, koji su bili domobrani, koji su bili ustaše, to je meni ostalo. Kad sam počeo neki život, ja sam vidio da ti Hrvati kroz priče i kroz druženje s njima, ne mogu ja da kažem se nisam družio s njima. Kapetan Dragan je danas rekao, kaže, on ima prijatelje. Jo, nema prijatelje, prijatelje je velika stvar. Kad za neko kažete da je prijatelj, to mora biti veliko nešto. Ali drugovi poznanici, to je već nešto drugo. Ja tebe poznajem, ali ja i ti nismo prijatelji. Prijatelj zna se šta je, kum zna se šta je, rođak zna se šta je. Međutim, mi Srbi smo takvi, mi prihvatamo čovjeka odmah, dva put se napijemo s njim i prihvatamo odmah za prijatelja, što nije dobro, jel? I kad sam ja kroz te priče i druženja s njima video njihova razmišljanja i saznao šta je od ovoga otac radio, šta je od ovoga stric, u meni se stvorio neki srpski inat. Moj otac nije bio crkven čovjek. Slavio je slavu. Ali za vreme komunista se moglo slaviti u Valjevu i u Nišu. Pazovi baš nije moglo. Međutim, je bio toliko pametan čovjek, on je to tiho, da ne bude javno. Dolazili su kod njega i pravi ljudi na slavu Svetog Jovana slavimo. I on je to sve obavljao bez da ide. Popa je dolazio u kuću, ali obično predveče, jel? Da ga malo ko vidi. I on je Svetog Jovana slavio. Drugo, on je toliko bio namazan, to sam ja kasnije video šta je. Sveti Jovan spada u utorak. Nas je četvoro dece, mi taj dan ne idemo niko u školu. Dobijemo neopravdane. Ali, Sveti Jovan je. Nije on rekao nastavniku je, deca bila bolesna. I dobijemo neopravdane. Nemaš lekarsko uverenje, neopravdano. Treba ti 30-40 neopravdane da bi te istarali iz škole, međutim, mi smo prolazili sa danas 5, pa ako je u toku godine još jednom se desi Srb Božić pravoslavni i Svetog Jovana, nikad nismo išli u školu. To je on uspeo da provuče neprimetno. A ja onda ovako razmišljam, pa dobro Žiko, koga se ti bojiš? No, lupi u rukom o stopa i mater komunističku. Tako da sam ja jedini čovek u Staroj Pazovi, koji je 69. osuđen 3 mjeseca za šovinizam. Šta ste uradili? Išao da u Novi Sad. Šta ste uradili? Pa ja sam tamo neko društvo, čovjek je došao iz Splita. Zaposlio se u Staru Pazovi i oženi Slovakinju. To je neki braca smo ga zvali, pokojni je, hvala Bogu, stariji od mene dosta bio. On je napravio klub ljubitelja Hajduka. Mi smo imali klub Golubara, klub Konjara, klub ovaj, klub onaj. Ali pazi, klub ljubitelja Hajduka, on jedini iz Splita. I on okupio te Slovake čestite oko sebe i učlanio taj klub. Ti Slovaci nisu u to vreme znali da nađu Split na karti, a ne da su vidjeli Split. Ali oni su članovi, pošto je braca njihov zet, Slovaci kažu Zaćko, i braca je nije okupio. I jedne godine je Hajduk ušao u neki rang, tamo bio neki prvak, čega ne znam nija,
Ja ulazim u hotel, 5-6 stolova sastavljeno, slavi se, stoji jugoslovenska zastava i zastava Hajduka, ukačena. Šta je sad ovo? Pitam ja šta ovi slave. Kaže, slave ulazak Hajduka u neki tamo, šta ja znam, osvajanje nekog kupa. Ja popijem dva pića, malo sam i slušao i onda ustanem, zaustavim muziku i kažem, gospodo Gilipteri, marš napolje. Ovdje ćete da slavite Hajduk, slavite kući. Šator, slavite kući. Ne znam, neko se tam pobunio i popričali smo rukama. Opizdio sam ga i šta ja znam. I na tome se završilo, pobegli su oni sve to. Međutim, sutra dan, trebala ići prekršajna prijava, otišao je jedan Srbin iz Stare Pazove, neću da ga imenujem, sinovi su mu živi, on je pokojni, njega neću da imenujem, inače ja imam, volim da imenujem ljude, ali ovo nije bitno. Ode i kaže, kako vas nije sramota, prekršaj da plati 2000 kaznu, to je za krivično, bre čoveče, on je njima mater, ustašku i slovačku. A ja sada, posle toliko godina, tvrdim da nisam ni ustašku, ni slovačku. Nisam. I oni povuku prekršajnu prijavu, krivična. Ja dobijem 3 mjeseca zatvora. Prvo me pokojni Burovac oslobodi, onda su Burovca odmah stavili da sudi kokošare, a Velić, pokojni isto sudija, dobije predmet i on je mene zvao. Pošto sam dobar bio sa njim i sa njegovim tastom i šta ja znam, i on kaže, nemoj se ljutiti, dobio sam zadatak od komiteta. Tad je komitet bio glavni, odlučivo o životu i smrti u državi Jugoslaviji. Komitet mi je naredio te moram kazniti. Minimum je 3 mjeseca i dobit ćeš 3 mjeseca. Ja sam osuđen 3 mjeseca za šovinizam. Ja sam išao u Novi Sad da robijam, nisam se ni žalio. Ajde, kad mogu sve, mogu da robijam za državu Jugoslaviju kao šovinista. A inače, pre toga, svakog Božića jašio sam konja, pevo roždestvo, palio badnjaka, niko nije smeo. Sad ga pale pred svakom kućom. Ja sam palio kad niko nije smeo. Ja nisam isto crkven čovjek kao moj otac, ali sam tada išao i u crkvu i terao sam to neko srpstvo. Kad sam otvorio kafanu, onda je za Božić kod mene se slavilo, za srpsku Novu godinu kad se nije smelo, jer ja sam otvorio kafanu 80. godine, kad je još bilo ono iza Tita i šta ja znam. Tako da je taj neki srpski inace u meni. I to sam ja terao do 90. godine. 90. godine onaj nesretnik Drašković počne da srbuje, da bi ja posle video u Šidu, kad je već trebalo da se krene na ratište, kad sam ja počeo da skupljam tamo neke ljude, on kaže, nećeš ti meni, kaže, voditi Srbe u rat. Što neću? Neću od tebe i danu, zato što ste džukele hercegovačke, a ću voditi prave Srbe. I ja sam onda, što kaže, okrenuo se od Vuka Draškovića, nije on jedini koji me razočarao u državi Srbiji, nije to bitno. Uglavnom, mater JNA, nemam ja ništa lepo u JNA, ja sam bio u Bitolju, služio vojsku, nisam bio ni desetar, ni razvodnik, nemam ja neke lepe odlike u JNA, JNA me neće primiti sa 44 godine. Kad sam mogao da srbujem sve to vreme, kako ja da sedim kod kuće sad kao neka džukela, mlađi brat nije bio oženjen, nije spreman, stariji brat ima 2 male dece, jedan u Dulemeka mora ići da ratuje. Nisam ja dotle poznavao Arkana, međutim, njegov veliki prijatelj Zoran Maljević,
je oženio jednog privatnika iz Stare Pazove ćerku, Zoricu Maljević, to jest devojačko Lazarević, i mi smo se tako družili i on me odvede i upozna s Arkanom. Meni se taj čovjek svideo po tom njegovom sve može. I ja sam otišao u Srpsku devojačku gardu, odneo sam tu neku moju pumparicu i neki tamo moj pištolj koji sam imao, da bi ja to posle vratio, dobio tamo sve, ali nisam ja znao. Mi smo oružja imali pešadijskog, nismo imali tenkove, kad je pao Vukovar, dotrli su dva tenka, pa smo se dali vojski. Mi smo imali pešadijskog oružja jako mnogo. I sve kvalitetno i sve pravo. I nijednog momenta mi nije žao, nijednog momenta. Žao mi je što se to raspalo. Prvo mi je žao što je taj čovjek ubijen. Drugo, žao mi je to što se raspalo. Tvrdim odgovorno da niko više takvu formaciju napraviti ne može. To što pričaju klali, ubijali, kriminalci, ratni zločinci, nije tačno. Nijedan pripadnik Srpske devojačke garde nije nigde pozvan na odgovornost. Jer zaista sve što smo zarobili, mi smo predali vojski i policiji. A ono što je pucalo se pa je nastradao, nisam ja grobar da ga ja kupim pa da ga nosim ne znam gde. Nastradao i naši su ginuli, jel? Tako da, žao mi je što ne do Boga kod onečega dođe da se takav više jedinica napraviti ne može. Nadamo se da neće da doći. Molim? Nadamo se da neće više pa vidjeti, kažem, Srbi zašto? Da ginu, zašto? Malo nas je. Pa da ti kažem, vidi, mi smo pričali o bombardovanju. Prihvatili smo da se iselimo s Kosova, zašto smo se bombardovali, jel da? Da nismo prihvatili, šta bi bilo? Koliko su nas dana bombardovali? 88. Da. A da nismo prihvatili, koliko bi bombardovali? 100 dana. I? Pa. Možda 120. Prijetili su da će da... Možda 120. Bacaju vakum bombe da je pa bilo... Pa će se materom. Neko bi se probudio u svetu i kazao dosta je. Koliko je poginulo za vrijeme bombardovanja? Više od 2000 ljudi možda. Molim? Više od 2000. A koliko je poginulo u Oluji? Oko 1800. Halo? 1893. Znači da nismo trebali da se selimo sa Kosova. Nije ni svaki rat tako opasan. Eto, ja bi, evo sad ti kažem ovde, ja bi voleo prije da sam ja poginuo nego ta mala Milica iz Batajnice. Jer ja sam već sad imao 99. godine 50 godina. Ona imala dve. Jel' tako? Zato i kažem, ne daj Bože. Alo, ja imam četvoro dece i petoro unučadi. Sve opcije prihvatam, pa i rat. Ne prihvatam samo da saginjem glavu i da se izvinjavam. To ne prihvatam. A sve opcije druge prihvatam. A da se ja izvinjavam i da saginjem glavu, kao što su naši rukovodioci išli i tamo izvinjavali se i šta ja znam, razumeš? Da li žuti, da li ovi koji su sve pre toga bili, to ne prihvatam. Mi smo se potukli. Ja sam bio jači, prihvati da si dobio batina. Ili ti si bio jači, svaka čast, evo ti ruka. Davni godina, viš da je meni malo nos kriv, jel da? Nisam ja rođen, on je bio više kriv, ali zahvalići doktoru Buti iz Zemuna, on je meni njega ispravio. Pera, neki bokser iz Zemuna, kad me je opizdio na volanu, otero mi nos ovde. Je li to opet bilo zbog alkohola? Ne, nisam bio. Aha. Pijan. Uglavnom je čovjek opičio, bokser pravi, tukađija, brate, nije džuča seljačka ko ja, razumeš? Opičio glavom, otero mi nos u materinu. Ja sam postao operiso, vratio i sreli smo se. Evo. Petre, svaka čast. Alo, čoveče, priznaj boljem od sebe. Priznaj ženi njenu lepotu. Priznaj muškarcu, pravom bokseru, njegovu umeće.
priznaj onom inženjeru da je uradio nešto dobro. Zašto je sramota se izvinuti i priznati boljem od sebe? Zašto? E to je to što mi ne možemo shvatiti, to je ta naša sujeta koja se uvukla u nas i samo sam ja dobar, ti nisi dobar uopšte. A zašto nisi? Zašto? Ja da opet sam bolji od tebe, ja bi sedeo tu i pričao s tobom. Što ću ja, Đukelo, da pričam, da vodim neku emisiju kad ja imam, brate, moj metalostrugarski zanat i ja znam da vrtim suport napred. Ali kad ste već to pomenuli, ja mislim da ste vi vrlo, ono sam me pitao na početku, zato što o tome nisam video da ste pričali, moram da još jednom da insistiram, to što danas mladi, ja imam isto decu, oni vrlo, pojavljuju se na Instagramu ti kratki snimci sa vašim delovima vaših intervjua koji su ultra popularni. Znači niste vi da nije nešto popularno baš bez razloga. Kako te, gledate to? Ste videli to? Ne gledam, ja aha. To ne mogu da gledam, evo pokažu ti zašto. Aha. Pokažu ti zašto. Aha. A, nema... Ne. Razume. Jer ja sam od Karići dobio telefon i naučio da telefoniram. Dobio onog Ericssona velikoga, posle toga mi Željko dao onu bebicu Motorola. Ja sam zavoleo te na preklop. Nikada više ja nisam naučio ni da šaljem poruke, ni da ovo ono. Ja, kad me zoveš, stisnem, javim se. Kad treba da te zovem, okrenem telefon. Ja čak ne znam da ukucam parking, ja ne znam da ukucam brojeve. Ja imam tu zapisane brojeve i završena priča. Ja imam tu zapisane brojeve i kad tražim nekoga, ja... Ništa nove tehnologije. Ne, to mene ne interesuje. Uglavnom popularni se, to je važno. Dobro, među mladima će se vidi, deci se svidi, nisam baš toliko ni popularan, evo zašto. Pre mjesec dana vidim nešto počelo, šta je? Kaže ono, deda, sti dobro? Jesam. Kaže, izašlo je tu nešto, oni su napravili smrtovnicu i oblepili celu pazu i napisali Mihajlo Čoban Ulemek, jer ja umem da kažem da su mene, moj otac je držao dosta ovaca i kunja i šta ja znam, ja sam čuo ovce preko leta. I ja umem da kažem za sebe da sam ja običan pazovački čoban i šta ja znam, koliko je to dobro, koliko nije bitno, ja se ne stidim, se čuo ovce. I oni napišu Mihajlo Čoban Ulemek preminuo, obesio se zbog duga prema ceci. Ožalošćeni general Cope i tamo neki stavili, lepili moju sliku i celu pasu. Šta to znači? Ja sam kod pravi Srba rado viđen čovjek i moja priča prolazi, jel? Ali sve manje ta priča prolazi. Ja sve manje prihvataju ljudi moju priču kad je Srbija u pitanju. Sve manje je prihvataju. Jednostavno, kao da je postalo sramota biti Srbin. Mi se sve više vraćamo jugoslovenstvu. Jer moramo nešto da priznamo. Dok je bila Jugoslavija, Mađar iz Temerina je bio Mađar. Mađar iz Pešte je bio Mađar. Hrvat iz Zagreba je bio Hrvat. Hrvat iz Glubina je bio Hrvat. Ali mi Srbi smo bili Jugosloveni. Jako malo. Jako. Jel evo ti samo jedna stvar. Gde je Draža Mihajlović prvi kongres svoj četnički održao? U selu Ba. Otidni u selu Ba. Najzaostalije selo u opštini Ljig. Zašto? Komunisti kaznili celo selo i okolinu. Je li tako? Čim su Dražu ubili i ove druge pobili i sklonili, došli Jugosloveni. Ja znam čovjeka koji meni pričao da su njega ubacili me četnike i da je Čekićom ubijao četnike. Partizan. Da je Čekićom ubijao četnike.
čim su oni došli na vlast, oni su, brate moj, odrekli se i popova, i srpstva, i crkve, i svega. Zarad lepog života, zarad ovog, zarad onoga. Vidi, ja sam u toj Pazovi Srbovo jašio konja za Božić, bio sam 3 mjeseca na robiji, zašto sam istero ove, ponovo bi to uradio. Jer ja sam rođen Srbin i ne stidim se gdje god dođe. Nikad nisam rekao, e, ja sam Jugosloven, ja sam ovo, ne, ja sam Srbin iz Stare Pazove. Ljudi se toga stide i danas. Ko danas vlada? To jest ne danas, nego ovi zadnji 30 godina. Kad je propala komunistička partija i šta ja znam, ko vlada? Vladaju i dalje komunisti, vladaju i dalje ovaj, njihova deca, koji su, dok je tata bio na čelu komunističke partije, na čelu bio sekretar partijske organizacije, ili šta ti ja znam, lepo žive, imaju imao veću platu u firmi od ovoga, ili šta ti ja znam. Njegov sin gleda, lepo je, vlast je lepa. I on je nastavio tim tempom. On je nastavio. Lepo je ovo sada, kad je crkva počela da bara bar sa vlašću, da odlučuje o nekim stvarima. Lepa je to stvar. Lepa je to stvar. Ali, brate, da li će to uspeti? Da li će to uspeti? Pa evo, juče smo prvo, juče bio veličanstven skup. To godinama nije smelo tako. Pa vidi, misliš na to u Prijedoru? Da. Pa vidi, ja ti kažem, u Prijedoru možda uspe, zato što je taj narod prošao kroz nešto, kroz što nije prošao narod u Beogradu i uopšte u Srbiji. Jel, ne možda, meni ne možda prođe ono Srbija nije u ratu, Srbija nije ratovala. Srbija je ratovala, ali su ljudi vođeni preko i tamo se ratovalo. Taj narod je prošao kroz nešto. Taj narod, teško da će ga neko, taj srpski narod, pomiriti sa muslimanima. Pogotovo kako muslimani vode politiku. Pogotovo kako oni, a i Hrvati u Bosni. Pa si ti u Bosni mnogo Hrvata imaš. Ti u Bosni jako mnogo Hrvata imaš. I ti Hrvati bosanski, hercegovački tamo i oni, to su genocida narod. A muslimani su još gori. Zašto? Nepismeni. On za Allaha ide kroz ovaj zid. Meni je na ratištu jedan rekao, gospodine, možete vi biti pukovnik, general, možete me ubiti, možete raditi šta hoćete, ali za mene na ovom svijetu samo postoji Allah ili Alija Izetbegović. Pa to ne ide jedno s drugim. Molim? Ne ide to jedno s drugim. Nijedna vera, koliko ja znam, ne propagira ubijanje i zločine, valjda propagira ljubav i ljubav prema Bogu i ljubav među ljudima. Propagira srpska. Svaka religija, sad što se izvitoperi, to je nešto drugo. Nisi u pravu. Nisi u pravu. To što evo, je neko drugačije tumači i zlopotrebljava. Jesi čuo za Mandu koja je uhapšena? Jeste. Šta misliš, ko je nju odvojio iz Svete Rulje? Mihajlo Ulemek. Vidim ja 3 tamo neke ženske i ja kažem mom jednom vojniku, ajde one 3 strpaju u bunker. I one su u nekim tamo uniformama, poluuniformama i šta ti ja znam. Međutim, nisam ja stručnjak, ali sam ja radio u domu zdravlja od 70. do 80. godine i imao sam dodira sa tim drogošima. Vidim ja ti koji su drogirani kako gledaju po pogledu, po zenicama i ovo i ono, i ja kažem, ove su našmrkane. Ajde ti njih vodi tamo, pa ću ja sutra s njima pričati prekstra kad dođu malo sebi. I počnem ja posle 2-3 dana neku priču sa tom Mandom. Ona je iz Miholjca. Teško ustaško mesto. 14 djece.
Za čega se sirotinja vata? Za crkvu, je li tako? Pomoć je Bog, pomoć je popa, ona zna što je naša sirotinja, daj ne damo ono. I ona meni priča. Pitam ja nju odakle ona ovde, kad je iz Miholjca, odkud ona ovde. Pa znate, kaže, ja sam kao mlada sa 14-15 godina pobegla od kuće, otišla sam u Slavonski Brod i tamo sam ja pružala vozačima usluge seksualne. Prvo je bilo to za jelo i piće, posle sam naplaćivala i kaže, eto, počeo je rat i ja sam otišla u Vukovar, dečki su me prihvatili, dali mi uniformu, dali mi strojnicu, automatsku pušku. Dobro. Aj sad ti meni kaži, ti si Hrvatica, kaže da. A ti si sa vozačima bili i Švabama, i Srbima, i Mađarima, sa svima. Otkud sad mržna od nedom prema srpskom narodu toliko kad si ti sve njih probala? Pa kaže, to još iz mladosti, iz crkve. Naš pop, kako oni njega zovu, frater, kako ne znam, nija. Naš pop, svaka misa je počinjala da nijedan čestit Hrvat ne treba da oženi Vlahinju, nijedna čestita Hrvatica ne treba se ubda za Vlaha, da su jedini Vlasi naši neprijatelji. To je svaka misa naša počinjala i tako se završavala. I to je meni još u mladosti ostalo. Kod njih nema praštanja. Kod njih nema praštanja. Kod nas ima. Drugo, oni su u toj veri mnogo jaki. Taj rat nisi bio u njemu. Nisi. Ja sam eto, nažalost, bio. Nisam ja, Slavko i onaj, kako se zvao, Mirko, da sam ja napadao i jurišao na tenkove. Ali smo, brate, osvajali kuću po kuću, selo po selo, u svakoj hrvatskoj kući koju smo ušli. Molitvenik, Brojanica. Hajde sad da krenemo ja i ti, izaberi jedno selo u Srbiji, da vidimo koliko ćemo naći ikona molitvenika i to. Jako malo. I kad nađeš ikonu, to je kupljeno na pijaci i samo okačeno slavim tu slavu. Mi ti osveštamo. Nijedan, a bravo, bravo, evo to sam teo da kao, evo vidiš. Nijedna ta nije osveštena. Ona mora da provede 40 dana u crkvi, da se potpiše paroh te parohi, da kaže godine gospodnje te i te, to i to, jel? Ne. Kupio je za 1000 dinara, 2000 svetog Jovana i okačio na zid. Ne, kod njih to nema. Kod njih to nema. Ja sam imao dva slučaja u Golubincima. Kaže, opet neću da imenujem zašto su Hrvati. Kaže, frka bila u kući, šta je? Srbin uženio Hrvaticu i normalno svekar iz poštovanja, neće ulaziti u sobu, spavaću gdje sin spava sa snajom, pogotovo još Hrvatica, jel? Međutim, čovjek je toku dana morao da uđe u njihovu kuću, jer je dao sinu neki tamo predmet, sin je otišao sa ženom iz Golubinaca u Pazu i nije mu vratio to nazad i sad to njemu treba. Di šta, kako, verovatno je kod njega u sobi. Nemoj da ja idem, a kaže, idi uzmi, brate moji, nisu deca tu, idi. On ulazi u sobu, iznad kreveta sina i snaje, vidi šokačko nekog tamo svetog Antuna i šta ja znam. Mal čovjek nije pao u nesvest. Sine, pa ti si oženio Šokicu, ali ti si nju duvao u moju kuću. Ti si nju doja, nek se ona krsti sa šakom. Nek se krsti sa šakom. A da drži u moje kući, došao do čuda, do razvoda, do ovo, ono. Razumeš? Mm-hmm. Koliko su oni jaki.
to su mi pričali tamo na ratištu, kada Hrvat oženi Srpkinju, 90% njih promene veru. A kada Srbin oženi Hrvaticu, samo 10% promene veru. Koliko su oni jaki u tome. Da, da. To je njihova prednost, ali zašto smo mi slabi, to je pitanje. E, zato treba, zato treba. Jer ja ne sporim, evo sad, mislim, ja sam voditelj, ali eto da kažem, ja ne sporim nikom da veruje i da bude da pripadnik bilo koje religije, to je svako, pravo svakog od nas. Ali zašto mi ne vodimo računa... Ali ako sam rođen kao Srbin, kao pravoslavac, daj da u to verujem i da to... Ne moram ja da tebe pričamo, teram da ti... pričamo, naravno. Razumeš? Ali, brate, ako sam ja Srbin, budi Srbin, nemoj biti danas ovo, sutra ovo. E, to je problem. Što smo mi danas ovo, sutra ovo. To je problem. E, kad se sve to završi, evo ti da, kad se sve to završi, onda smo mi hrabri, onda smo mi ovo, onda smo mi ono, mi smo veliki partizani, veliki borci, šta ti ja znam. To je opet ono što ti ja pričam, Šljivančanin kaže, ti Sladojevića ovo ono, alo, vi ste sad posle rata svi veliki. A meni govorite da sam išao da kradem. Evo uzmi Marijana Rističevića. Ima li većeg Srbina u skupštini od Marijana Rističevića? Nema. Nema. On kao da je istoričar, kad počne priča o istoriji srpskoj, ovo ono. On je, sad ima 65 godina. Marijan sad ima ove godine napunio 65 godina. Vrati unazad ti 30, znači imao je 32, vrati imao je 32-3 godine. Jel? Dobio je poziv, došli sam uruče poziv na ratište. Kad je video ovo je pobego i lego u baštu u repu, toliko glupav da nije dobro, repa. Da ne vređemo sad, ali... Nije repa u lika, nije repa u lika. Mnogi nisu. Nije, ali hoću ti kažem, da mnogi nisu, nemam ja ništa protiv, ali hoću ti kažem da mnogi nisu omirisali baruta. A danas pričaju kako su ovo, kako ono, nemoj ti pričati o Srbiji, srbovanju, kad nisi... Ti si trebao da dokažeš svoje srpstvo sa 30 godina. Ne da čekaš da idu ljudi od 50 i 60, nego ti sa 30 godina i ljudi po Bosni. Koliko je pobijeno tamo u Republici Srpskoj krajini, u Bosni, što ja znam, ti stari ljudi, što su hteli da pruže otpor. Jel? Eto ti koji su svi ostali tamo. To sve ratovalo. I to je sutra imalo, juče imalo hrabrosti da napravi to sve što je napravilo. Jel? I ja bi... voleo da se sutra pripoje te dve države. To su dve srpske države. Ne možemo mi Srbi biti odvojeni. Nas ne sme da odvaja ni Drina, ni pruga, ni put, ni autoput, ni ništa. Mi treba da smo jedno. E onda smo jaki. Kad smo jedno. Onda smo jaki. E to je to. No, vam se čini da možemo da prevaziđemo te naše... Možemo, možemo. Samo ako malo hoćemo. Možemo. Mogu svi ti naduvani predsjednici i potpredsjednici da kažu, ajde izaberemo jednog pravog ispred nas najboljega, pa neka nas on vodi, mi ćemo tu biti da pomažemo i zdravo. Nemoj, brate, moji rođeni, stavite danas za ministra, ti odmah gradiš kule i gradove, otimaš, sutra te smene, ti odmah najgore o svom predsjedniku, da li je to Đinđić, da li je Koštunica, da li je Vučić, da li je ovaj, nemoj, brate, moj rođeni, 1000 stvari se ja ne slažem sa Vučićem, pošto me briga nek radi svoj narod ga izabrao. Razumeš? Ja sam glasao za Nikolića. A me taj Nikolić razočarao. Ja sam za njega glasao, ajde, ne mogu baš tako da budem đubre, da kažem, dao bi ruku u to vreme za to. Ali pazi ti kad se Nikolić kandidovao za predsjednika. Je li bio bolji izbor u državi Srbiji čovjek iz srca Srbije, iz Kragujevca, sa srednjom školom, sa dva sina, sa ženom, umeren, zaposlen, kad priča polako, tiho sve, nema onog deranja, galame, šta ti ja znam, ne zameram ja, Šešelj je voleo da galami, šta ja znam, ali Šešelj ima druge svoje vrline, razumeš, koje mu je posle srpski narod osporio, ali nije to dobro, jer i Šešelj ima velikog
udela u ovoj našoj Srbiji koja je takva kakva je, jel? Ovaj, žao mi ga što je prvo i ti 10 godina tamo ga drkali ko majmuna, nije on to zaslužio. Ali ja sam zato u tog Nikolića gledao ko u Boga. Bog t***bo. Došao jednom pravi. Nije iz Beograda, nije iz Nemačke, nije, nego iz Kragujevca, naš Srbin, iz srca Srbije. Pa sutra ti njegovi sinovi, vjerojatno su na njega. Jel? Sutra ti njegovi sinovi, brate moj, imat ćemo bar pored njega ko će naslediti pravi ljudi. Čovjek nije obražen, čovjek nije fakultetski, ima srednju školu, ali ima izgleda pameti, razumije? Te Bog, danas ga proglasi za predsjednika. On sutra se oždero sa topalkom, sedi u blacu, grle se. On kupuje diplomu. Odjednom počelo, ja vidim da Toma diploma. Što Toma diploma? Pa koš kupio diplomu, razume? Pa nemojte to raditi. Narod te je prihvatio takvog kakav si. Znači, ovi moji upazovi i ovi po Beogradu, što ja pljujem po njima, oni su prihvatili me takvoga sa smrtovnicom. A ova deca koja gledaju tu moju emisiju, koje ne znaju ko sam, oni prihvataju te klipove i kažu, Kamila Ulemek je on, takav, vidiš on sve. Super, zato što super, ovo, ono. Vama to stoji, jel? Vi ste to što jeste. Pa dobro, prihvati me takav kakav sam, nemoj ti mene prihvati. Mogu ja da kupim diplomu i više para od njih. Ja imam sad u džepu para da mogu da kupim diplomu. Znači sad da odem u taj mega trend kod tog Miće što smo ukrali 4 kile zlata, razumeš? I da kažem zemljače, evo 2000 evra daj jednu diplomu, brate, da ja budem pismen u ovoj državi, idi u mater, razumeš? Ali na čega bi ja ličio da ja sad tebi kažem, znaš ti, ja sam diplomiran ekonomista, molim? Čika Mile, pa nemoj me zajebavati, nemoj mi to raditi, dobar si čovjek, ali nemoj baš da me zajebavaš. Jesam u pravu? Jeste. E pa to ti je to. Rekli ste da, moramo to da pomenemo to, rekli ste kad je počeo rat u bivšoj Jugoslaviji, rekli ste da mora jedan vaš mlađi brat je imao koliko, nije još bio oženjen, da bi imao malo decu, da je jedan Ulemek, ali još je jedan Ulemek bio sa vama kasnije u... Idi. On je došao u 92. Legija. Da. On je došao u 92. On je direktno iz Legije stranaca došao kod nas. Nisam ja znao ni da je došao. Ni... Jer vidi, ja sam bio u toj gardi jedan od retkih oficira koji je mogao da sedne u kola i da ode kući. Bilo je tu pukovnika, ali su oni morali ipak da se jave. Rade Rakonjac je bio pukovnik, ali je bio tamo. A ja sam bio neka vrsta slobodnjaka. Desilo se da sam ja došao iz Erduta kući, baš sam nešto bio umoran. I prvo sam ušao u kafanu, koja i tada radila i sada radi. Sretnem u kafani, sedi neki moj pokojni prijatelj Sava iz Surduka. Ej, Mil, ajde, sedi, ja popijemo kafu, ono. I ja mislim, kad su pejđeri izašli? 90, sredinom 90-ih, ja mislim pred kraj. Ne sjećam se. To je, bilo već, to je bilo već i pred kraj, da, ti da, rati, da. Dešavanja, ratni, šta ja znam, ali su pejđeri već bili. Zvoni pejđer, ja pogledam, javi se hitno komandant. Ja ustanem, okrenem telefona Šanku, stabilni ovaj. Kaže on gde si. Ali on poruci napisao, javi se hitno u štab. Ili u Erdut, ne znam, nije ni bitno. Uglavnom sam ja nazvao da li je Erdut, da li štab. Gdje si, rekao, upazuje. Kaže, hitno za Erdut. Tu nema više priče. Možeš ti da ti se spava koliko hoćeš, možeš ti da imaš 1000 neodložnih poslova. Ti sedaš u kola i krećeš.
Ja kažem Savi, jako sam umoran, ajde, brate, nasuću ti pun veda, već je bilo pred kraj, već smo imali pumpu, nasuću ti pun rezervoar goriva, ponesi jednu kantu, dve, tad nije bilo u Srbiji toliko goriva, da me odvezeš, uzet ja poslije tamo auto, sutra, prekstra, pa se vratiti, i otišao sam i poslije šta je bilo, nije bitno. Zašto ti to pričam? Znači, ja sam mogao da odem, ali svakog momenta kad naredi trčećim korakom nazad. 92. godina, sedimo tamo pred tom našom, tim našim štabom na dvorištu. Kaže meni Željko, ej, sad sam što? Sad imam dva ulemeka. Jel, ja sam ti možda i rođen kao kontraš, znaš. Ja jednostavno, ono što ne može da prođe pored mene, ja to kažem. Ja to kažem. Ja sam ušao za vreme rata, ili već spao Vukovar, nije bitno, kod nas u štab, sedi Željko, sedi pokojni Bađa, sedi Goran Hadžić, sedi Zavišić, Bađin pomoćnik, ali sedi tu i Bracika iz Bačke Palanke. Znam. Mihal Kertész, tako. Mihal Kertész, veliki Srbin mađarskog porekla. Dobro. Jer svi su Srbi pali na njegovi par reči. Što se vi Srbi bojite velike Srbije kad se ja Mađar ne bojim velike Srbije? Svi aplauz, ceo Novi Sad i cela Vojvodina. I on je posle toga kod Slobe Miloševića otvaro nogom vrata. On je mogao da bira šta hoće da bude u državi Srbiji, izabro je carinu, zato što tu novaca ima koliko hoćeš. On je podigao Bačku Palanku, ali podigao i Barabe iz Bačke Palanke, podigao i sebe sa novcima carine. Mihal Kertész. Zvani Bracika. I on sedi tu, dobro večer ljudi, jer mi smo imali jednu veliku prostoriju, to je bio oficirski kao štab, jel, klub, velik sto, gde mogu da sednu 30-40 ljudi, Željko uvek sede u pročelju. Ulazim ja, dobro večer ljudi, o, pukovniče, otkud ti, reko, navratio. Ali, reko, izgleda sam pogrešio, ja prvo koga sam video, kako se vratio, tako vidim Braciku. Ali, reko, izgleda sam pogrešio adresu. Kao Željko, kako pogrešio? Pa je li ovo Srpska dvorička garda? Daj, kaže, idu Božiju mater, šta će biti nek srca? Pa ako je Srpska dvorička garda, šta će Mađar ovde? Šta će Mađar ovde? Ajde, kaže, mani se toga. Vidi, sada je moje pitanje. Ja bih leko Braciku u kola i na Bogojevski most i s mosta u Dunav. Pa nekom putuje za Novi Sad Dunav. Šta će Mađar, to su moje reči, ja se tog ne stidim. Šta će Mađar u Srpskoj dvorničkoj gardi? I on meni, ajde pusti to. Jer jednog momenta je Željko dao neki intervju i kaže, imam ja i Hrvata i Mađara, i kad se to završa, pitan koji su. Srpska dvorička garda nije imala ništa sem Srba. Bio je jedan ukršten. Majka Srpkinja, otac Mađar, ali se kod njega u kući nije govorilo mađarski, nego srpski, pošto je majka bila dominantna u toj kući. Mm-hmm. Samo jedan jedini, sve ovo drugo bilo Srbi, zato se zvala Srpska dvorička garda. Međutim, on kao komandant mora da se bavi politikom i da priča, ja ne moram. Ja ne moram, ja sam pukovnik, kome može sutra nabi nogu u kaže, ej, ti s tom tvojom pričom ne može ovde, zdravo doviđenja, zdravo doviđenja. I ja istrčim i kažem, Braciki, to. Sve se to završilo
igra Zvezda, Partizan, Lilić je predsjednik države, sin mu mali, dolazim ja obavezno na stadion Zvezdin, one, kak se zove, one... Lože, šta ga lože. Da. Sad pazi, to je predsjednik države. Na svakom onom stepenicu kupo jedan iz obezbeđenja. Tu je Zvezdin, onaj matori, 100 godina je bio u Zvezdi, najstariji, dobro, nije bitno, funkcioner, on je bio vezan za Pazovu, za sport. Ulazim ja tamo, pozdravljam se s njim, ne znam ko je još prišao, pozdravio se, a Željko i Lilić sede dole, jer je Lilić njega nešto zvao da mu kaže par stvari i prilazi Bracika i ja i Bracika se ljubimo. Šta sad? Da. Kaže matori ovaj, umro on pre par godina, legenda Zvezde, kaže, Bože, vidi, vidi, kaže, kako se Mađari Srbim volu. Je li to čovjek poštovan u Beogradu i bol, ništa, on nije rekao ružno, nego... E, kaže, ne znate vi mnoge stvari. Šta je bilo? E, kaže, ja i Mihajlo smo veliki prijatelji. On je mene u Erdutu trebao da ubije. Pa mi je poštedeo život. I kaže, mi smo sada jako veliki prijatelji. Sad ja sam tamo istrčao, a on ovde da mi zavuče ko veli mamicu ti. Što ne bi državna bezbednost znala da ste da mu ubiju. Znači mi vratio. Razumeš? I sad dobro. Prošlo je to sve, ali da se vratimo sad na regiju. Te 92. godine Željko meni kaže najbolje ima još jednog Ulemeka. Ko je sad? Ja vraćam film unazad. Branko nije došao, Bogdan nije došao, Voja nije zato, ovaj nije. Ko je? Zovem jednog vojnika, idi zovi tog Ulemeka. Slušaj ti mene. Kad je on došao, ja smrzao. To delio, mater. Tad je još bio u legiji stranaca, pa je utegnut. Letnje doba, kratki rukavi, on i šaran. To su ručurde, razumeš, ne znam ja. Noge ima pantalone, nisam ja vidio i nogama i šaran, razumeš. On ja vidim njegov onaj stav. On je posle i dan dana šipku u nozi. Ovaj, on je ali tog puta tek došao u gardu. To je delija u mater. Odakle si ti momak? Kaže, iz Beograda. Ti beše Uleme? Kaže, da. Ja moju knjižicu izvadim. Mislim da je tu. Izvadim moju knjižicu. Šta ovdje piše? Teško da će da vidim. Bez piše Ulemek. Da. Piše. Kaže meni, ej, stric, stvarno piše Ulemek. On je tad mene nazvao stric i ja njega sinovac. Nikad mi nismo dokazivali na kojoj je on grani Ulemeka, na kojoj sam ja, dala sam ja njemu stric, da li on je jednostavno mene prozvao stric, ja njega sinovac. Mi smo vjerovatno rodbinski povezani. Koliko smo mi blizu jedan drugog, to uopšte ne bi trebalo da bude bitno, ali mi smo Ulemekovi, on slavi Svetog Jovana, ja slavim Svetog Jovana, on je mene prihvatio kao strica, njega kao sinovca. Ja sam, hvala Bogu, provukao guzicu kroz sva o***nja. On je debelo na***. Koliko će još to trajati, daj Bože da sutra izađe. Mislim da od tog nema ništa, ali daj Bože da sutra izađe, razumeš? Jer ipak, bez obzira na sve, sramota je svi dosadašnji vlasti što je on strpan 40 godina robio. Evo iz kog razloga. Ne da ja pljujem po vlasti.
Ne po vlasti, nego jednostavno... Ja pljujem po nečem drugome. Takve presude doneli... A ja pljujem po nečem drugom. Da. Njegova krivica nije dokazana. Njegova krivica nije dokazana. Ona dva opuška Zvezdana Jovanovića od Davidova tri što su nađena. To je posle sakriveno. To je posle sakriveno. E sad ti kao novinar treba da, da taj događaj znaš. Ja sam tad bio u nekom bekstvu i bio sam u ilegali. Šta ti može u ilegali da radiš? Spavaš, blejiš u televizor i, jel? Išao sam ja, imao sam ja dupla dokumenta, išao sam ja po Beogradu, ali sam više, jel ako hoćeš stvarno da se sakriješ, a to je moje trajalo 7 mjeseci, ako hoćeš stvarno da se sakriješ, onda ne možeš ti glumiti nekog mafijaša po Beogradu, kriješ se ovamo od policije, od ovog onoga, od suda, a ovamo glumiš nekog, ko šta meni može? Država stoji za svega i može. Sutra se ćapiti, ja sam toliko bio svestan, sklonio sam se, ja sam izlazio, ali na par sati, razumeš, inače sve ostalo bi... 12 sati preko dana 2003. godine, mart mesec, ne znam tačno datum, zaboravio sam ga, znam da je mart, prekida se sve emisije, ubijen Đinđić. 12. mart. Molim? 12. mart. 12. mart. Eto viš ti bolje pamtiš nego ja. Zapamtio sam sve i da je mart 2003. i šta ti ja znam, ali nisam zapamtio tačno koji. E sad ti meni nešto da kažeš. Kada je on ranjen, to jest već ubijen, on je već bio mrtav, i kada je onaj BMW izleto iz dvorišta te skupštine, aj sad ti meni reci, otkud preko puta snimatelj da to sve snima? Trebalo je da bude sastanak u vladi, ne sjećam se tačno ko je bio od stranih neke strane delegacije, trebalo je oko jedan da bude sastanak, zato su bile novinarske ekipe, zato je postao snimatelj. Ja sam danas došao u vaš studio. Da. Što me niste dočekali na ulici? Ne, ali su čekali novinari pre toga. Da, čekali su koji novinari, brate moj, koji novinari? Alo, sve se to znalo. Njega nije ubila ta ekipa. Čovjek došao od preko, dobio velike pare, ubio ga, vratio se nazad, podmeto drugu pušku, pa si ti podmeteš pušku na Novom Beogradu pod kamenje. Pa nije to zemljače moj, Ivanjica i onaj Goči, šta ti ja znam, pa ćeš tamo negde u šumu zatrpati. Zebati, ti podmećiš pod kamenje na ovom Beogradu pušku. Snajpersku pušku podmećiš. Koja ti... Drugo, to je bilo u 12 sati. Jel da? U 2 sata se već znalo ko su ubice, u 5 izašla izašle one poternice. Otkud to tako brzo? Što se nije brzo saznalo ko je ubio Kundaka? I danas se ne zna. Što se ne zna ko je ubio Ćuruviju? Što se ne zna ko je ubio ovoga, jel Buha beše ovaj? Što se to nije saznalo? I to su krupni ljudi. I to su krupni ljudi, jel? Što se to nije saznalo? Ovo se saznalo za 2 sata. Eksperti policijski. Hajde, molim te. Ja tog popa i ne znam koji je navodno radio na tom. Taj mali pop, Popović, taj Žarko, koji je radio kao na tom slučaju, policajac, ja njega i ne znam ni ko je, ni šta je. A brate moj, on je posle toga odjednom izniko veliki policajac, pa što nisi rešio druge slučajeve. Što nisi... Oni su, brate moj, izmišljeni. Oni su, i država je izmisla kao krivce. I oni moraju da prde do kraja. Oni moraju da prde do kraja. Nemoj, molim te. Što su ubijeni Spasojević i Luković? Oni bi progovorili. Ovo je tvrd ko kamen. Spasojević i Vuković bi progovorili. Nije tačno tako, nego ovako. Ubili ih kao kerove. Ubili ih kao kerove. Alo,
ti držiš jednog čoveka iz Progara koji nema veze, koji je vatrogasac, njegova žena sa Bagzijom ženom, školska drugarica, i ti njega držiš burazeru 3 godine u istragi zato što su oni jednu noć vratili kod njega i tražili da im nađe štek. Jer Bagzi se setio, kaj ja imam u Progaru ženu drugarica, ajmo tamo. Otišli kod tog Maletića, njegova je žena jednog mog konjara, unuka, ovaj, ona žena držala klub, taj fudbalski, na igralištu, tamo kafanu, on radio kao vatrogasac u Beogradu i oni upali tamo. Kad je ovaj došao s posla, već žena tu sedi, deca sede, kaže, nađi nam. Kad se to sve otkrilo šta, kako, gde, tog Maleti se držali 2-3 godine, brate, u pritvoru. Za čega? Pomagao. Kome je pomagao? Kome je pomagao? Da ne bi pričao, brate, gde, šta, kako. Čovjek je posle pristao na sve, samo me puštajte, samo me puštajte. Sve su to igre naše policije koja je korumpirana sa sviju strana. Nije to samo korumpirano ovdje u Srbiji. Pa mi imamo policajaca pametni, školovani, koje Zapad plaća. Koje Zapad plaća. Je, znaš ti to? Znaš bolje od mene. Tu su debeli novci u pitanju. Su debeli novci u pitanju. A za novce ljudi sve rade. Žene postaju k***a novce. Žene postaju k***a novce. E, to je problem. Problem su financije. Znaš kad su ona dvojica ležala u vozu, švercovala se, a dve kure sede dole. Ukaš sada je neko, dala bi mu, kaže, i za 2000. Ovo kaže, dala bi za 1000. Ma kaže, dala bi ja i za 500. Kaže, ovo jedan, čuješ li što ove? Ej, javi mi kad dođu na 200, toliko imam u džepu. Razumeš? Znači, brate, nema novaca. A ovdje ima i novaca, i doušnika, i svega. Svega ima. Dok se to, dok jednom Srbin ne bude živeo za Srbiju, kao što Hrvat živi za Hrvatsku, od tog nema ništa. Džaba ja pričam to sve. Džaba ja to sve pričam. Jer ja 1000 puta ću kao papagaj ponoviti, 45. godine stao rat. Od 45. do 91. godine 46 godina. Sve jedan Hrvat žive on na Marsu, na Mesecu, u Zagrebu ili u Golubincima. Sve jedan Hrvat kad legne u krevet. Bože, da li ću doživjeti da se probudim u nezavisnoj državi Hrvatskoj? I oni su se probudili. Oni su se probudili. S tim što je njihov san do Zemuna. Njihov san je Hrvatska do Zemuna. Razumeš? I oni se probudili. Sad što nisu, što su izgubili od Šida do Zemuna, ja verujem da to nikad neće biti njihovo, ali ne 100%. Ne mogu da verujem 100%. Jer oni su spremni na sve. Mi nismo spremni ni na što. Mi nismo spremni ni na što, brate moj. Nas je najteže terati u rat. Da braniš svoje. Ne do Bog da treba branimo tuđe. Nama teško svoje da branimo. Alo, ja sam volio da se tučem. I sad, to je neko i tuče, ovo ono, kažem ja da mi je vređao, ne znam, moga ovo, ko šta to ima veze, nek se on brani. Alo, ako ja ne mogu da branim svoju kuću i svog rođaka, kako ću te državu braniti? Ma kaže, mani mile toga. Mani, to je politika. Odmah je politika kad spomene treba državu braniti. Ali ja sam sa 44 godine išao da je branim. Moji prijatelji nisu išli. Skrivali se po repi i po ormanima. Jedan moje godište sakrio se u orman. Jer su jedno vreme kupili sve redom, daj samo da se popuni taj novosadski korpus, razumeš, da se popuni. Čak je, moram da kažem, i tu sramotu, jedinica iz Stare Pazove u Bogojevu je napustila liniju, došao neki Toma Bogojević, Hrvat, hvala Bogu, nije više Mežima, radio tad u opštini. On je napunio autobus Slovakinja i Slovaka iz Stare Pazove i otišao u Bogojevo
i Slovakinje su legle, ovi su bili na igralištu u Bugojevu, Slovakinje su legle od vrata i kaže, mi ne damo da naše deca ginu za ovu državu, to nije naša država. A Slovaci su u državu Srbiju, to je Vojvodinu, došli 1770. 1991. nije njihova država. A od 770. do 1991. živjeli tu, žive oni i danas tu. Ali je Toma Bogojević i doveo da se vrate svi, i on je jednostavno bio tad neki kapetan iz Valjeva, ovaj komandir tamo, i on lepo postroji i kaže, ko nije za rat, nek ostavi puško, nek izađe. Cela pazovačka jedinica, ostalo desetak ljudi, 15, ova cela pazovačka jedinica napustila, tu je ne samo Pazova, nego Golubinci, Nova Pazova, Surduk i šta ti ja znam, napustili i vratili se u Staru Pazu. Čekaj. Ti ne braniš svoju državu. Tu su napustili i Slovaci, i Srbi, i svi. Ti ne, a ko da brani tvoju državu? Ko da brani tvoju državu? Braća Sarić, otac im je tad bio živ, oni mladi ljudi ušli u vlasnici Balkan Beta. Mm-hmm. Oni su platili čoveka i dali kombi da ide na ratište mjesto njih. Znači imaš novca, platiš, idi. Ne, brate moj, ne kaže da treba obojica. Jedan brat nek ide i da nek ostane kući. Ko će braniti Srbiju ako je neš ti braniti kao Srbin? Ko će braniti? Ona iz Azerbejdžana? Ne, brate moj, treba braniti Srbiju. Zato ne do Bog da do nečega u Srbiji ponovo dođe. Dobit ćemo po vujci debelo, jer smo stvarno do sada, gde god smo počeli, dobili po vujci. Izgleda da je ipak molim? Problem je u nama, izgleda. U nama, kome je problem? Nego ljudima, ljudi ne volu da se ovome priča ovako. Znaš, ljudi volu da eto mi, ja ću da krivim Tuđmana, evo ja tebi još nešto kažem. Da. Kada bi mogao da odem u Hrvatsku, a ne mogu. Ja bi otišao direktno kod Tuđmana na grob da mu se poklonim. Dobro. Zašto? Šta mi, zašto? Sve što je obećao, sve što je Tuđman obećao hrvatskom narodu, sve mu je uradio. Čak je vratio ono što mi osvojili. Smo osvojili Vukovar i ovo. On je sve vratio. Dobro, nije došao do Zemuna, ali sve vratio. Je li to čovjek za poštovanje? Jer to čovjek za poštovanje? Poštuj neprijatelja. Ti možeš njega da ne voliš. Ja kad sam malo pre rekao dole da ne volim Hrvate, pa znaš, nije to tako. Kaže kapitan Dragan, ja imam prijatelje Hrvate. Nemam ja prijatelje Hrvate. Ja imam poznanike. Dobro, ja se slažem s njim u tom delu. Izvini, ja imam poznanike. Ja imam ljude s kojima se družim i s kojima i danas sedem da popijem kafu. A ne može biti prijatelj. Ne može kad je njegov rođak pucao na mene i njegovi 1000, 5000, 100000 rođaka pucali na mene. Ne može to da bude moj prijatelj. Ne može. Mi možemo da trgujemo. Mi možemo da gradimo puteve. Mi možda se posećujemo na koje kakve. Ali ne može Hrvat da sedi za Svetog Jovana kod mene, Buraze, u moju kuću. To je pravo, nego samo da ne treba da... Čekaj, ispričat ću ti kakvi smo mi Srbi. Ispričat ću ti priču. Mm-hmm. Moj sin studira. Hoće da radi i počne da gaji piliće. I dođe do nekog broja od 7.500, 3 objekta po 2.500. Automatski tu trebaju radnici, ovo ono ide dete na fakultet, ja ne mogu da stignem, žena. I on daje oglas da mu treba vozač B kategorije i radnik. I dođe dečko izbeglica. To živi u Golubincima. S kim živiš? Sa majkom. Tu su im ovi napravili, UNHCR im je napravio te dvojne kuće i tu je sa majkom dobio stan. Dakle, si inače izbegao iz Zadra. Dobro. Jesi imao još koga? Pa kaže, oca i brata su mi ubile ustaše. Oca i brata rođenog. A oni majka su izbegli u Golubince. Dobro.
kaže on ovako, ja mogu da radim 3 mjeseca i onda mi morate dati slobodan radni dan da odem u Zadar, da se javim, da obiđem stan i da me upišu da sam bio, da mi ne bi otuđili stan. Nije ni to problem. Ti lepo nedjelju iskoristiš, odeš tamo, prenoćiš u svom stanu, ponedjeljak to sve završiš i ti se utra kod će. Dan njega ćeš odraditi ovako, jel? Sve izdogovarano. Radio dečko mjesec, dva, treći mjesec, da primi platu pa da ide u Zadar. Dolazi sa ženom. Dolazi kući, pošto je farma van sela, aha, on dolazi kući. Kaže on, čika mila, on mi je supruga, drago mi je. Ajde, deco, popite kafu, Radojka, daj detetu platu. Mala, odakle si ti? Kaže, iz Golubinaca. Jeste prava Golubinčanka? Kaže, da. Nisi od ovih što sada, jer jako mnogo je u Golubince došlo izbjeglica, menjali kuće i šta ja znam, da ne zaboravim to odmah da kažem. Sve jedan Hrvat iz Golubinaca koji je menjao kuću za Hrvatsku, ako nije dobio duplo ili triput više nek što ima, nije menjao. Tako da ona priča, Hrvati proterani, četnici, prvo ovdje nema četnika, u Sremu nije bilo četnika. Nije bilo nikada. Molim? Nije bilo nikada. Znači, svi jedan Hrvat koji je menjao, koji je dao straćare za u Hrvatskoj su ljudi mm-hmm. ostajali bez velike kapitala, su dali straćare samo da sačuvaju glavu, ako je dobio duplo ili triput više išao tamo. I sad dobro. Kad je ona meni rekla prezime, vidim ja da je ona Hrvatica. Neću ja dete da vređam, nije ona kriva što je Hrvatica, neću ja dete da vređam, posebno što je u mojoj kući. Razumeš, kakav si ja domaćin ako ja u kući vređam. Došao si u kuću i ja moje dužnosti ispratim. Dobro, utorak ja ništa ne govorim sinu, ni ženi, odlazim ja prvi na farmu prema Banovcima. Tu su još 2 radnika koji tu i spavaju. Andrija i Šanjika koji su moje konje ranili, šta ja znam. Dolazi mali i moje golfa jedinicu. Skida se, rekao momak, nemoj se skidati. Štočka mile, tredim negde, nemoj se skidati. Jel tebe tetka Radojka isplatila sve i Žika? Kaže da. Ne duguje ništa, kaže da. Jel imaš nešto od tvojih stvari ovdje? Pa kaže mu radno delo. Pokupi, stavi u kola i doviđenja. Što, šta je bilo, nešto nije u redu. Pa vidi mali ti reče da su ustaše tebi ubili oca i brata. Kaže da. Pa ti si oženio ustaškinju. Pa kad nemoj tička mile, tako nisu sve, svi Hrvati ustaše. E zbog toga što ti tako kažeš, ja i ti ne možeš sarađujemo. Šta ja tebi onda da pričam sa čovjekom koji je se družio sa Hrvatima, jeo i piju. Kad su njemu Hrvati ubili oca i brata, on ženi Hrvaticu. I sutra će ta ostati u drugom stanju. Šta je to dete? Šta je to dete? Polu četnik, polu ustaša. Nemoj da se, što mi stalno zaluđujemo se nekim pričama, ovo, ajde izađemo sa istinom, pa kakva je, takva je. Ajde sa tom istinom da izađemo jednom. Ajde da jednom kažemo, brate moj, možemo da sarađujemo, ali bez uvlačenja u dupe, bez, ne, ja da kažem da ja volim Hrvata, ne volim, ne može mi niko natjerati. To nije krivično delo, to nije ništa, ne može mi natjerati niko, ne volim. Završena priča. Nema tu šta. Meni se čerka udala u ratu, ja sam samo molio Boga da se nije udala za neku neveriju. Hvala Bogu, udala se za Srbina. Jeste bio đubre, ostavio 4 djece, obesio se čovjeka, ali, brate moj, bar je bio Srbin. Sa
venčao svu, ovaj, krstio svu decu u crkvi, venčali se u crkvi, saranili ga sa srpskim običajima, znači Srbin. Jel, burazeru moj, od svakog usranog Srbina možda dobiješ čistog kad ga okupaš. A šta možeš dobiti od Hrvata? Zlatnog? Samo Hrvata. I ne do Bogu usput Ustašu. Šta možeš dobiti od muslimana? Obrezanog muslimana i ne do Bog muđahedina. Da? Svaka njima čast. Neka oni žive svoj život, nemam ja ništa protiv, neka oni žive svoj život. Sešćemo mi u kafanu i piti kafu ako treba. Ali nemoj da ja i ti se rodimo i da ja i ti pričamo kako jedan drugog volimo. Kad ja znam koliko ti mene voliš, izvini, isto toliko ja tebe. Znači, ja njih volim koliko oni mene volu, ništa više. Nemoj, daj da izađemo, ne, nisi ti, Mile, u pravu, ti si jedna srpska zagula, ti si jedna budala. Pa nek sam budala, 77 godina Žinko budala, što me sad menjaš? Zašto me sad menjaš? Pusti me da budem budala do 87, do 97. I onda budala u 97 sarani, kaže, ovo je Mile Ulemek budala. Kad ja 77 godina živim, sad me ti ispravljaš. Nemoj me ispravljati. Nemoj, brate moj, niti sam na fakultetu profesor, niti sam direktor u firmi, niti sam u Skupštini Srbije. Ja sam Mile Uleme koji živi moj život i koji imam svoju glavu da s njom razmišljam onako kako meni odgovara. To što tebi ne odgovara, to mene ne interesuje. To mene ne interesuje, brate moj rođeni. Pusti ti mene. Drago mi da smo razgovarali, mislim da će gledalcima biti za dva, jedno, sata, dva i po sata. Do. Mislim da je dosta. Da ne kvarimo programsku šemu. Tako je. Hvala vam što ste bili gost Informer podcasta. Hvala i vama što ste nas gledali i vidimo se u nekom sljedećem podcastu. Da će Bog da se vidimo. Prijatno.